Najveći lanac apoteka u Srbiji, vodeći farmaceutski brend Benu, ozvaničio je rad renovirane apoteke Carlos Kacel u centru grada, koja je jedna od šest apoteka apotekarske ustanove Pirot, koje je grad Pirot koncesionim ugovorom ustupio ovom lancu na period od 15 godina. Želim da izrazim prvo zadovoljstvo što smo preuzeli ovih šest apoteka kroz ovu koncesiju na 15 godina i 38 zaposlenih, da smo zadržali radna mesta, da zapošljavamo još novih ljudi. I mogu da kažem da pored ove investicije i ovog našeg ulaganja, mi smo do sada već investirali 20 miliona dinara u apoteke, apotekarske ustanove Pirot. Ovo je danas, što možete da vidite, jedna od najvećih i najlepših, ali i sve ostale će biti renovirane i u skladu sa Benu standardima. Dakle, ono što Benu donosi građanima Pirota, to su dakle visoki standardi u snabdevanju lekovima. Mogu da garantujem najbolju snabdevenost lekovima na tržištu Srbije u Benu apotekama, i ono što zaista izdvaja i odvaja Benu apoteke od svih ostalih je, dakle, to je profesionalizam i to je rad naših farmaceuta sa građanima. Zamenik gradonačelnika Pirota podsjetio je na dug proces pronalaženja rešenja za apotekarsku ustanovu Pirot. Razmatrana su dva modela, a izabran je dugoročni zakup iz nekoliko razloga. Zato što je to efikasnije, jednostavnije, čini mi se i učinkovitija metoda. Mi smo zaključili ugovor na 15 godina, 5 plus 5 plus 5, kako bi se nakon 5 godina možda redefinisali neki elementi ugovora. Ono što je za mene najvažnije i za lokalnu samoupravu, da niko nije izgubio posao, preuzeti su radnici, 38, 39, znam da su 33 na neodređeno vreme, 6 ili 5 na određeno vreme. Ono što smo mi na kraju zaključili, to su tri ugovora: ugovor o zakupu, ugovor o preuzimanju radnika i ugovor o preuzimanju dugova i potraživanja. Ugovor o zakupu je zaključeno na 2800 eura za tri apoteke koje su u javnom vlasništvu, što je 1000 eura iznad procenjene vrednosti. Pored ovih ulaganja koje je gospodin Aleksa pomenuo sada, meni je zaista zadovoljstvo da jedan od najvećih trgovaca lekova u Evropi ima svoje apoteke u Pirotu. Ja se nadam da će zaposleni biti zadovoljni uslovima rada, da će građani videti da je usluga minimum ista, a ja se nadam još bolja. Benu trenutno posluje na više od 420 lokacija u Srbiji. Uskoro će obeležiti i deceniju rada na srpskom tržištu. Sa ovih novih šest apoteka u Pirotskom, Nišavskom, Topličkom okrugu ima ukupno 28 apoteka. Ovom prilikom razgovaralo se i o mogućnosti vraćanja trosmjenskog rada, po kom je u svojoj dugoj istoriji postojanja apoteka Carlos Kacel, jedan od simbola Pirota, bila prepoznatljiva. Ja mogu da vam kažem da naše apoteke rade u tri smene, dakle Beograd, Novi Sad, Niš, Pančevo. Imamo mi dosta primjera, tako da ukoliko postoji potreba i mi budemo imali adekvatno raspoloživu radnu snagu i broj farmaceuta koji može da pokrije i tu noćnu smenu, mi ćemo to svakako razmotriti. U ovom trenutku ne mogu sada da dam tačan odgovor, ali evo, mi smo razgovarali na tu temu i gospodin Colić me je takođe zamolio da mi uradimo sve što možemo, tako da daćemo sve od sebe, zaista da to tako i bude. Evo sada govorimo o trosmenskom radu u perspektivi i zaista mislim da smo napravili dobar posao. Ono što treba da kažem, a građane sigurno interesuje, preuzet dug apoteke od strane Benua jeste od otprilike 112 miliona dinara, a preuzeta potraživanja su 43 miliona dinara. Moram da napomenem i to da 31 milion dinara koje je apotekarska ustanova napravila kao trošak jeste bio uzrok sporog dobijanja odobrenja. Ovaj postupak bi bio, moram da kažem, i to dosta brži, ali eto, na kraju smo ovde. Benu apoteki u Srbiji posluju od 2014. godine. Imaju 3200 apoteka u 17 zemalja i preko 9000 zaposlenih.